U Srbiji će uskoro biti raspisani predsjednički izbori. Ko može da se kandiduje za tu funkciju, pod kojim uslovima? Tema koju ćemo sada razgovarati sa advokatom Markom Anđelkovićem Slijepčevićem, koji je gost našeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. I u nekim ranijim terminima našeg programa obično pričamo o tome ko će se kandidovati, zašto će se kandidati, koga će stranka predložiti i tako dalje. Ali ta procedura čini mi se da je nešto o čemu se uopšte ne priča. Ne znamo ni ko može da se predloži zakonski, odnosno ko može da se kandiduje. Ne znamo ni koliki je zakonski rok za kampanju. Ne znamo kakvi su uslovi neophodni. Dakle, šta je to s pravne strane što treba da se uradi da bi predsjednički kandidat bio legalan, ajde tako da ga nazove. Da, ono što je svakako dnevno politički interesantno jeste ko će biti kandidat. To je politički aspekt te priče. Mi ćemo govoriti o pravnom aspektu. Svakako, predsjednički kandidat po našim trenutnim ustavnim i zakonskim regulativi može da bude svaka punoletna osoba koja je poslovno sposobna i koja ima državljanstvo Republike Srbije. Otuda se neretko dešava i u prošlosti, a i danas, da smo imali kandidate iz dijaspore, odnosno ljudi koji ne žive na teritoriji Republike Srbije. Imaćemo i sada dva kandidata iz dijaspore. Da li oni mogu da imaju i neko drugo državljanstvo ili moraju da imaju obavezno srpsko i ma koje drugo? Naše trenutno rješenje je takvo da je kondicio sine qua non, dakle neophodni uslov da bi mogao da se bude kandidat za predsjednika, jeste da imate srpsko državljanstvo. Dakle, uopšte se ne govori o tome da li nije regulisano, da li može da se posjeduje još neko državljanstvo pored toga. Dakle, predsjednik Republike jeste jedna odgovorna funkcija i predstavlja takozvani inokosni državni organ, što znači da jedan čovjek čini državni organ, pošto to je u onoj klasičnoj podeli na kolegijalne i inokosne državne organe, on sam vrši tu svoju funkciju i izabran je na takozvanim neposrednim izborima, a njegova glavna uloga jeste da vrši funkciju šefa države. Kako teče sama procedura? Dakle, stranke predlože nekoga... Između ostalog i stranke. Znamo kako u stranačkim organima to funkcioniše, ali pravno, dakle, da bi neko podneo kandidaturu i kome se uopšte ta kandidatura podnosi, šta sve od dokumentacije mora da donese? Dakle, kandidata za predsjednika Republike može da predloži politička stranka, koalicija političkih stranaka ili grupa građana. Ova dva prva pojma su nam jasna. U ovom trećem slučaju, da biste imali grupu građana u kontekstu predsjedničkih izbora, neophodno je da ta grupa građana bude osnovana pismenim sporazumom od najmanje 10 lica i ti potpisi moraju biti overeni. U sve tri varijante... Gde se overavaju? U sudu? U sudu do 1. marta, na žalost ili na sreću, ja protiv notara zaista nemam ništa i mislim da treba da postoje. Nastali su u jednom periodu naše posleratne istorije kada nije bila razgranata mreža sudstva, sada prestaje overa i to vam je neka nova tema koju neko od mojih uvaženih kolega može da obradi, prestaje overa od 1. marta, više nećete moći u sudu da overavate. To su advokati postigli, dobro da. Ali šta je grupa građana? Nego samo kod notara. Grupa, to je troje ljudi. Eto su notari postigli, ali dobro. Ja sam za to da ti ljudi treba da nastave da rade. Ali da se vratio mi na našu temu, tako je. Grupa je i troje ljudi. Da, ali to je u jednom drugom krivično-pravnom smislu grupu čini troje. Ovo je, dakle, grupa građana i mora da bude 10 ljudi, a u sve tri varijante neophodno je da 10.000 ljudi podrži svojim potpisima koji također moraju biti overeni sa utvrđenim matičnim brojem kako ne bi došlo do duplih potpisa. Jovana je pitala kome se podnosi. Podnosi se Republičkoj izbornoj komisiji. Republička izborna komisija je organ koji je nadležan za sprovođenje predsjedničkih izbora, a cela ta procedura počinje momentom kada predsjednik parlamenta, odnosno predsjednik Narodne skupštine, raspiše predsjedničke izbore, a odredba je takva da se moraju raspisati u roku od 90 dana od dana prestanka mandata aktuelnog predsjednika. Na način da budu sprovedeni u roku od 60 dana od dana raspisivanja. Čekajte, kada našem predsjedniku aktualno ističe mandat? Ja ne mogu da vam odredim tačan datum kada mu ističe mandat, ali cela ta izborna procedura mora da počne. Ali čini mi se da je neki maj u pitanju. Je li tako, Srđane? To su sad pitanje kalendara. Dobro, to je kalendarsko pitanje, ali se postoje pitanje sada da li može, jer mi smo imali i u slučaju Borisa Tadića sada, dakle, da je on skrat ili ranije ode sa slučajevima. To su slučajevi posebni, možemo o tome da govorimo u kojim slučajevima. Pa se onda rok znatnije pomera. Pomera se. To je u slučaju ratnog i vanrednog stanja. Imate situaciju ratnog i vanrednog stanja kada se mandat predsjednika Republike produžava bez obzira na dužinu njegovog trajanja i traje sve dok to ratno ili vanredno stanje na snazi, a ako se završi ratno i vanredno stanje, u roku od 3 mjeseca moraju da budu sprovedeni. Ali kod nas nije, ni jedno ni drugo. U trenutnoj situaciji nije. Ovo je modalitet kada, jedan od tri modaliteta prestanka mandata, a to je da je jednostavno mandat prošao protekom vremena.
u slučaju sadašnjeg predsednika Republike. Dakle, kada se raspišu izbori, oni moraju biti sprovedeni u roku od 60 dana. Jovana je pitala poslednji termin, kada je to? U roku od 20 dana, od dana održavanja izbora, je poslednji trenutak kada možete da predate kandidaturu. A u roku od 15 dana pre dana održavanja izbora, Republička izborna komisija mora da da takozvanu konačnu listu kandidata. Da proglasi. Ti kandidati, ono što je specifično, se putem žreba postavljaju na izborni listić. Dakle, nije važan moment predaje kandidature. Ali znate šta je interesantno? Interesantno je, pošto se dosta polemiše oko toga da li će izborna kampanja biti kratka ili duga. Dakle, zakonski, koliko najkraće ona može da traje? Kada je reč o izbornoj kampanji... I kad počinje izborna kampanja? Izborna kampanja nije tema koja je interesantna za stručnu javnost. Izborna kampanja je političko pitanje. Dobra, ali ona ima svoje ograničenje. Tako je, ali i ta izborna kampanja vi imate slučaj u praksi i u međunarodnoj praksi i kod nas da počinje često i pre nego što vi formalno pravno podnesete kandidaturu. Dobro, ali ja vas pitam, dakle, formalna kampanja, dakle, kad kažemo, počela je kampanja, dakle, raspisani su izbori. Tako je, 90 dana. Pre 90 dana pre prestanka mandata aktualnom predsedniku države. A sprovode se u roku od 60 dana od dana raspisivanja. Dakle, odgovor bi bio 60 dana. Koliko traje predsednički mandat i koliko puta jedna ista osoba može da bude izabrana neposredno na tu istu funkciju, odnosno da li može sa određenom pauzom posle da se vrati ponovo za 10 godina. Lepo ste, Srđane, apostrofirali to neposredno. To je po meni izuzetno bitno zato što on crpi legitimitet direktno od naroda. Dakle, njemu mandat ne daje Narodna skupština, već direktno narod i u tome i jeste autoritet te državne funkcije, koji se često, hoću da kažem i ovo, pridaje veći značaj nego što ona realno ima, a naročito kad je u pitanju svakodnevni život građana. Tada deluje često stručno javnost i komično kada se kandidat za predsednika Republike, na primjer, bavi ekonomskim pitanja građana, a tu uopšte nije u njegovoj nadležnosti, već u nadležnosti vlade Republike Srbije. Naša izvršna vlast u ovoj klasičnoj podeli na zakonodavnu izvršnu sudsku je organizovana bicefalno. Šta to znači? Znači da dva organa vrše izvršnu vlast, a to je predsednik i vlada Republike Srbije. U toj podeli vlasti mnogo je veći broj nadležnosti i značaj vlade Republike Srbije nego predsednika koji ima precizno utvrđene svoje nadležnosti izvan kojih ne sme i ne treba da postupa. E sad, vaše pitanje, ja sam malo, vi ste me pitali vezano za... Dakle, da li može jedna ista osoba posle određene pauze ponovo da bude... Može. Dakle, dva puta može da se kandiduje za redom, je li tako? Tako je. Odnosno da bude izabrana dva puta. Tako je. Ali posle drugog, ako neko bio predsednik 8 godina, dakle, odnosno 10, dva puta po 5 ide, posle toga ne sme ni da se kandiduje. Tako je. Odnosno, odredba je da ne može više od dva puta da bude predsednik Republike, bez obzira da li je to uzastopno ili je u razdvojenim mandatima i bez obzira na to koliko je njegov mandat trajao. Dakle, da je trajao godinu dana, to mu se računa kao da je bio jednom predsednik Republike Srbije. Aha, kako, na koji se način može da prestane funkcija predsednika Republike? Funkcija predsednika Republike prestaje, jedan od načina svakako jeste ovaj koji mi sada imamo, to je redovni protek vremena na koji je izabran. Drugi način jeste takozvano razrešenje. Ko može da razreši predsednika? I treći način jeste pismena ostavka koja se podnosi parlamentu, međutim parlament o njoj ne odlučuje jer upravo ste lepo vi primetili. Samo konstatuje. Da. Konstatuje, jer oni nisu dali legitimitet. Jovana, vi ste rekli u kojim slučajevima se razrešava. U slučaju da izvrši teško krivično delo, odnosno da izvrši povredu Ustava. Predsednik Republike Srbije... A koga razrešava onda? Razrešenje predsednika Republike Srbije pokreće 1/3 narodnih poslanika. To je jedna posebna procedura gde nakon tog predloga odlazi na jednu od najviših naših pravnih sudskih instanci autoriteta, to je Ustavni sud, koji ima rok od 45 dana i koji je jedini kompetentan da oceni da li je predsednik Republike Srbije izvršio povredu Ustava. U slučaju da se utvrdi odlukom Ustavnog suda da je izvršena povreda Ustava, opet se vraćamo na teren parlamenta, gde je potrebno 2/3 narodnih poslanika da to svojim glasovima i potvrde i na taj način predsednik Republike biva razrešen. Nemamo pitanja gledalaca za vas, izgleda da... Ali možemo da govorimo o nadležnostima, zato što njima je interesantnije politički aspekt. Ko može eventualno da menja predsednika Republike u slučaju, recimo, neke više sile? To se dešavalo u bliskoj prošlosti i to se često dešava. U ovim slučajevima predsednika Republike Srbije do izbora novog menja predsednik Narodne skupštine. Ali ono što bi svakako bilo interesantno i stručno, odnosno široj javnosti, jeste koje su nadležnosti predsednika. Šta on to može da uradi i šta je to njegova dužnost i zadatak.
Dakle, predsednik pre svega predstavlja jedno protokolarni organ. On predstavlja Republiku Srbiju u zemlji i inostranstvu. Takođe, ima mogućnost da predlaže predstavnike državnih organa, eventualne predstavnike koji će biti izabrani. On ukazom postavlja ambasadore i naše diplomatske predstavnike, a takođe prima akreditivna i opozivna pisma stranih diplomatskih predstavnika. Pored toga, jedan važan njegov nadležnost jeste mogućnost davanja pomilovanja, kao i mogućnost komandovanja vojskom Srbije. On predstavlja komandanta vojske Srbije, jer se na taj način ostvaruje takozvani kontrola civilne vlasti nad vojnom, da se vojsci ne bi pružila samovolja. Ali to samo u slučaju rata. Tako je. A svakako tri najznačajnija u okviru svih ovih njegovih nadležnosti, tri najznačajnije nadležnosti su i to da on može da vrati izglasani zakon u parlamentu Republike Srbije, da odbije njegovo potpisivanje. Koliko samo puta može da ne potpiše? Jednom može da vrati, u slučaju da on odbije da potpiše ukaz, odnosno da ukaz o proglašenju određenog zakona, u ponovnoj skupštinskoj proceduri, ukoliko taj zakon bude izglasan, taj zakon će stupiti na snagu. Sad postoje brojni slučajevi u kojima on to čini. Takođe, on ima mogućnost da raspusti parlament i tačno su propisane mogućnosti kada on to čini. Jedan naš gledalac pita da li može predsednik da raspusti skupštinu. Naravno da može. To je raspuštanje parlamenta. Postoje slučajevi u kojima on to čini. Ako želite da tome... Interesuje nas, da, pa evo, pitali su ljudi. Pre svega u slučaju da mandatar, a to je takođe jedna od njegovih važnih funkcija, jeste da i predlaže mandatara. Ko će biti mandatar, odnosno premijer? U slučaju da premijer podnese ostavku, ukoliko se u roku od 30 dana ne konstituiše nova vlada Republike Srbije, predsednik će raspustiti parlament. Takođe, slučaj raspuštanja parlamenta jeste i u slučaju kada se vladi izglasa nepoverenje, a u roku od 30 dana se ne izabere nova, ili u slučaju kada se vladi ne izglasa poverenje, a isto se u roku od 30 dana ta vlada ponovo ne konstituiše. I poslednji slučaj kada on raspušta parlament jeste nakon ovih redovnih, takozvanih parlamentarnih izbora, predsednik Republike, ukoliko se u roku od 90 dana, od dana konstituisanja Skupštine, ne konstituiše vlada, ponovo raspušta parlament. Što se tiče broja ljudi koji mogu da se kandiduju za ovu funkciju, taj broj nije ograničen? Nije, to nije predmet pravne regulative, tako da, što znači, može da se kandiduje neograničeni broj. Jer ovo za sada protiče sve po zakonu. Još nije ni počelo. Ako me pitate kao advokata, deluje mi da sve počinje po zakonu. Jovana isto lepo primetila još formalno. Hvala vam na gostovanju. Hvala što ste me ugostili. Sad ću vam predstaviti najtežu ženu na svijetu.